Dobro, došli su i u nastavak Dark Souls 3, treći deo. Treći nastavak, jel? Dark Souls 3. E sad u ovom delu mi se desilo nešto, u stvari treći i četvrti, pošto sam snimio odmah bio vezano, igrao sam bio jedno sat vremena, tako da sam snimio bio odmah dve epizode, ali samo da vidimo. Dobro, da, u stvari čuli smo već njen dijalog. Ovo sam se samo vratio bio da sekunda kupim baklju za svaki slučaj ako završimo negde u mraku. Sad radim post komentar, nije mi snimio, u stvari nešto sam po dešavanja bio namestio drugačije i sad izgubio sam sav ovaj komentar koji sam imao dok sam igrao, jel, što sam pričao, što u neku ruku možda i nije loša stvar, sad ću da objasnim. Ovde sam gledao bio da li da uzem i Purple Moss, jer sa Dark Soulsom nikad ne znaš kad će da ti na kvarnu stavi negde ili arčere s otrovnim strelama ili otrovne one bare što je bilo u drugom delu, mogu se i da zgaziš u njih, ili čak su bile one posude koje razbiješ i ona te polije u stvari otrovom pa te otruje. Može da bude jako gadno. Čak ima i neprijatelje, da, sa oružjem koji kad te udaraju, faktički te truju i ako držiš shield podignut, on ti nanosi određen količinu otrova i onda te otruje na kraju ako te udari, ne znam, 5-6 puta. Tako da sam se ovdje razmišljio i na kraju rekao, ma daj da ponesem za svaki slučaj, nikad se ne zna. Jer to je sad još jedna stvar, da, što hoću da... Znači, prvo, post komentar možda će da ispadne bolje, jer što mi je Jelly Bosnija napisao i što jest istina, ja sam to primetio, stvarno čak i mene nervira, mogu da zamislim tek za nekoga kog gleda, pogotovo ako je nešto što je interesantno i što si teo čisto da čuješ informaciju ili nešto, a ja se izgubim i totalno posle zaboravim da završim to što sam počeo. Onda sam bio u prostoriji i gledao, ovo je ona mala posuda, iz prvog dela u koju si stavljao duše da bi došao na kraju do kralja. I tu su je stavili sad u ovu sobu, pa sam se malo divio sobi. Tako da sad kad radim post komentar mislim da ću lakše onda da komentarišem i završim svoje misli, jel, a da ne prekidam u sred ili nešto mi se dogodi, jel, u igri i izgubim misao totalno, počnem da se koncentrišem na to što mi se dešava, pogotovo u Dark Soulsu gde ti iskaču sa svih strana, ne znaš nikad šta će ti se desiti. A ovdje sam pokušao malo još da smanjim brightness, jer mi je izgledalo kad gledam sada na YouTube ovaj prvi drugi deo da je malo presvetlo, a i atmosfera uvek bude malo bolja, pogotovo ako negde si u mraku gde treba da bude tamno, bolje je da bude kako treba, ali ovdje sam gledao bio čak i ako smanjim do kraja, ja i dalje vidim onog zmaja, iako bi trebalo da ne vidiš zmaja s desne strane, a da vidiš levi, to je kao idealna pozicija, međutim, mislim da je generalno igra presvetla, da ne može čak i da se smanji do kraja. Tako da sam ovdje izabrao neku sredinu. A pored toga što mislim da možda će biti bolje sada, ovdje sam se divio malo pogledu, stvarno prelepo izgleda Što sam mislio da će možda biti bolje post komentari, mada mi je to više posle, iskreno, ali moram onda ceo video da gledam, naravno i ponovo da snimam, A ima i još jedna stvar zašto je možda bolje kada igram, jer ima tih reakcija koje samo u tom trenutku tako reaguješ i uplašiš se ili se oduševiš što si dobio i te reakcije ne možeš da glumiš posle, nije to to. To se desi u momentu, ali kažem, s druge strane, će bolje da ispadnu post komentari jer mogu da završim misao pod jedan. A po dva, mogu lakše da pričam i o tome šta se dešava jer ne moram da igram jer stvarno zahteva koncentraciju. Tek kad sam počeo da radim ovo i kad kreneš da snimaš i da pričaš, majke mi uopšte nije, ako mi ne verujete, probajte sami bilo šta, da igrate nešto i samo da iskomentarišete 10 minuta samo da pričate. Da se snimite ako možete, ako imate mikrofon, da vidite samo kako će da ispane, jer je
Stvarno je ovo izeznuto, kad se, pogotovo kad se koncentrišeš, još pogotovo ako je nešto novo, recimo kao sad ovdje u Dark Soulsu, gde ti pokušavaš da obratiš pažnju na okolinu, na zasede, na puteve, da imaš neku predstavu gde si otišao, gde si bio, kuda treba da ideš i tako dalje. I onda vrlo lako ti odvuče pažnju i izgubiš misao ili jednostavno prestaneš da pričaš generalno jer se koncentrišeš na to što radiš. Tako da sa te strane šta znam. Evo sad ćemo da imamo, pa mislim vi odlučite, stvarno bih teo da ostavim jer što mi kažete, ali Bosnija, ja nemam tu mnogo ljudi koji će to da pogleda, ali mislim i upravo je, ako imaš 10 ljudi koji prati i voli da gleda, znaj da će tih 10 ljudi ipak to da pogleda i da treba zbog toga da... I meni je, evo iskreno, meni je motivacija samo što si mi ti ostavio komentar i rekao da želiš da vidiš još, mi je dovoljna motivacija da teram dalje, iako nije 10 ljudi, jel? Tako da što se toga tiče nije nikakav problem. E sad s druge strane, kao što sam rekao, ima i ta loša strana, jer nema tih reakcija, naravno sad će postati sve gadnije i gadnije. Iako smo imali do sada onog bossa i sve, jo, majko, no. Ovo je, ja sam čitao bio nekoliko komentara, ali kao što sam rekao, ja sam izbjegavao da gledam videe, stvarno nisam teo da se upoznam više, mislim i da gledam gameplaye, da ne bi video unapred šta će se desiti, hoću sam da prođem i da iskusim to sve po prvi put, jel, sam. Ali sam pročito bio i IGN, čak ove velike, gamerski kanali i časopisi, čak i neki gameri određeni, ali nisam mnogo teo da gledam i da pretražujem. Kažu da je ovo jedan od najtežih Dark Soulsova i iskreno rečeno, ovo malo što sam do sad igrao i po ovoj tvrđavi, to definitivno je najteži do sada. Jer ako ništa drugo, barem ovi početni delovi su i u prvom i u drugom delu bili lakši, sa lakšim neprijateljima nego što je to ovde. A ako ovako nastavi, da neprijateljima samo postaju još sve teži i teži, kao što to inače bilo u prvom i drugom delu, onda će definitivno je ovo najteži od svih. Tako da nas čeka veselo. E sad još jedna stvar što sam teo da... počeo sam sad još jednog lika. Ponovo, iz početka. Jer, kao što vidite ovde sam sad ostavio namerno. Mislio sam da izeditujem malo, pa da skratim ove momente kad ja stojim, pa gledam, pa se divim okolini, pa u stvari onda i gledam oko sebe da bi video gde treba da odem, šta treba još. Evo ovde sam sad ponovo napravio ceo krug. A tu sam bio sad već, ali čisto pokušavaš, ono, prvi put si jel, u tom prostoru, pokušavaš da dobiješ neki smisao za orijentaciju i da pogledaš to sve oko sebe, da vidiš prepoznatljive delove, još pogotovo što u Dark Soulsu imaš toliko tih nekih puteva i puteljaka koji su delom skriveni, delom su tako napravljeni da namerno vrlo lako možeš da ih ne vidiš, jel? Ovde sam se prešunjao, rekao, daj da probam. Da vidim da li možeš da mu se prišunješ i uspelo je. Tako da to će dosta vremena da oduzima. Ja kao što sam rekao, ja ću pokušati da budu ne duže od pola sata, ali stvarno kad igraš, još pogotovo po prvi put, mnogo vremena ti oduzima samo to da pokušaš da... A, onda sam isprobavao, Weapon Arts, evo ga. Znači sa levim, e sad ja igram na gamepadu, PS4 gamepad sam kupio baš za PC, namjerno zbog Dark Soulsa pre jedno 5-6 meseci. I još pogotovo ovo mi je prvi put, ja nikad u životu gamepad nisam imao, niti sam imao konzole kako me je ovaj prestravio, ja mislim da mi je srčka ovde preskočila u trenutku. E to je sad ono što recimo se to ne čuje, jel, kad je post komentar. Taj strah. Ta iznenađenost u trenutku. I da, otkino me od života, ali čini sam znao šta me je snašlo.
uspio sam da pobignem ni stepenice dole i onda kao pomislio sam, ajde, hrabro ću da se vratim ja gore, no, sad ćemo da... Ma i ovak nisam ni zamanuo na njega. Otkinuo me od života. Tako da, evo, sad ću opet izgubim što sam krenuo bio, da. Ovaj, pošto kad je novo, treba sve vremena, mislim traje to sve i dosta puta ću vjerojatno i kao malo pre ono da idem okolo, jel, pa da se vratim opet, jer ovaj, gledaš gde si bio, šta si uradio i tako dalje. I pomislio sam da je možda bolje da prođem ovaj, sa drugim karakterom, da prođem jednom, jer imaću mnogo više vremena ovaj, da idem polako, da pogledam svaki ćošak, da vidim da li ima nekih skrivenih predmeta, možda da probam da pronađem neku skrivenu ovaj prostoriju. Jer naravno, mislim, očekujem da ga ima, ja ne znam ovaj, da li ih ima, ali Dark Souls kao Dark Souls sam po sebi uvek je imao tih skrivenih prostorija i čak i skraćenica, jel, koji ti onda olakšavaju da dođeš do bossa ako si otvorio neku skraćenicu i tako dalje. Ovaj, očekujem da će to biti ovde, ali to se oduzima vremena kada tražiš to i kada jednostavno se motaš u istom delu koji ja sad ovde što gledam još ovaj. Da li nešto možda nisam prevideo ili što je najcrnje, pokazat ću vam baš. Jako sam se motao ovde sad kad budemo krenuli na drugu stranu, baš ovaj, da ne zaboravim. Ovaj, da se, propustio sam stepenicu, vide se kad stojiš tu, ovaj, ali su tako napravljene da možeš opet lak, vrlo lako da ih propustiš jer ti stave namerno neprijatelje okolo, znaš, koji će da te napadnu, koji će ti skrenu pažnju i ovaj, promašio sam skroz jedan deo i to čak gde je onaj zmaj iza, pokazat ću vam kad budemo došli sad do njega. Tako da ima toga i onda razmišljam za nekoga ko gleda ovo. Mislim, interesantnije ti je kad ti neko pokazuje... Šta znam? Mislim, ne znam, ajde, baš bih voleo da vidim ovaj... Kako je vaše mišljenje o tome, evo, vidjet ćete sad ovo, znači treću i četvrtu epizodu sad ću raditi ovako, moram jer sam zajebao snimak. Kod ovog lika sam provalio, možeš da ga ubiješ pre nego što se pretvori u čudovište, ali ako ga ubiješ tako, onda ne dobiješ ovaj ember i ovaj Titanite shards što će da nam da. I osetljiv je na vatru, tako da je u stvari jako dobro što ja imam ovu sekiru sa vatrom. Ali nemilo se da ne krene da napada. Jedina je šansa ovo da skočiš u napred, da ne bežiš od njega, nego u njega, ovaj, da napraviš roll, da probaš iza leđa da mu dođeš. E, ovaj. Titanite Shard i Ember to samo ostavlja ako ovaj se pretvori u čudovište. Tako da može da se utrči odma i ovaj da ga ubiješ bukvalno jednim udarcem, al te ne. Dok je još onaj običan onako ovaj hollow, što bi rekli. Ali neće da ostavi onda ništa. Mislim da može, ovi hollowi mogu da dropuju neke stvarčice. Kao na primjer, evo vidite, ovde sad ja idem i udaram, jel. Udaram u zidove i proveravam. Što je najcrnije, nisam ni jedno ovaj, secret, taj tajnija prostoriju ili ovo naš. Ono što su obično iza ovih zidova, jel, koji... A sećam se u Dark Souls 2, čak u onom prvom zamku, bre, pa ih ima nekoliko, ovaj, znam ih i dan danas sve. Nekoliko tih zidova, ovaj. Sad, jevi ga. Mislim, ja generalno, kao i sve, jel, imaš svega na netu sada, jer ima ljudi, Vat Video, Ouroboro, ne znam, Epic Name Bro, i tako dalje, Sunlight, ovaj, brdo njih koji rade Dark Souls već godinama, jel, radili su i prvi i drugi deo, rade i lore i sve živo, mislim, i koje su oružje najbolja, i PvP, PvP skills, recimo, lik koji je skoro, mislim, skoro pre godinu i po dana, ja mislim tako nešto ovaj, odličan je u PvP u Dark Soulsu i ima odlične savete, ovaj, nevjerojatno koliko mu je brzo porastao kanal, mislim on ima sad negde oko 30-40 hiljada, ja mislim, ovaj, ali je, znači čovjek je skupio roku od godinu dana, je skočio na 20 i nešto hiljada, jer je stvarno ovaj, jako korisno to što je pokazivo
I odličan je igrač u PvP-u. Ali ovaj da, to što sam teo da kažem je nekoliko njih već, nije nekoliko i više njih koji su već radili na Dark Soulsu i popularni su na YouTubeu su dobili Dark Souls mesecima pre nego što je izašao. Nisu smeli da pokazuju sve, ali su dobili, mogli su da igraju celu igru i imali su do određenog dela u igri dokle su smeli, onda zavisnosti ono pred kraj, recimo zadnjih mesec dana su imali, ja mislim, skoro 2/3 igre koju su smeli da pokažu. Ali nebitno to, nego su imali već mesecima igru, mogli su da igraju, jel, i da provale i tajne i tako dalje. Tako da ima već videa koji mogu vrlo brzo u roku od 10-15 minuta da vam pokažu koje su fore, koje su najbolji oružje za početak, koje su najbolji štekovi, šta je najbolje da opremite, da uzmete i koje iteme da odete da pokupite. Mislim, sve ima u roku od pola sata čovjek može da se totalno informiše i da ispadne kao da si profesionalac. Sad ja stvarno najiskrenije mislim hoću da uživam barem taj prvi put da sam prolazim i da učim usput, jel? E, ovde. Ja sad ću vidjeti, ja sam totalno to prevideo bio. Evo, ja ću sad pogledati tu, vidjet ću ovog zmaja. A vidite gore levo, ima stepenice. Može levo gore da se popne gde ovaj zmaj faktički leži na tornju tom, na ovoj. Ali ja sam otišao dole skroz, te stepenice još nisam vidio. A to je Dark Souls, mislim, to se da jako često dešava, mislim što je normalno, prvi playthrough svesno ideš i znaš da ćeš propustiti brk do toga, ali i opet to je i čar ove igre što znaš da drugi put kad kreneš ponovo sve iz početka, imaš opet brdo toga što možeš da otkriješ po prvi put. To i jeste čar. Tako da evo sad ćete vidjeti ovo sad, treći i četvrti deo ovako kao post komentar, naravno brbljam kao blesav sad, jel ne moram da igram, ali pa mi recite šta je bolje, ja ću onda raditi sa post komentarom ako je to bolja varijanta. Ovde sam morao da mu mahne malo iz rešetke. I da, to sam u stvari krenuo bio, ja sam krenuo sad sa drugim likom, da bi mogo da prođem, da ne bi se zadržavao ovde previše samo istraživajući i gledajući. Čini mi se da bi bilo interesantnije ako već otprilike znam, ne moram ja, neću i dalje da idem i da gledam na internetu gde šta treba ono da mogu sad odmah, znate ovde imate tajnu, ovde imate ovo i ono, ipak bih teo da to bude iskustvo neko, ali s druge strane, ako već idem sa jednim karakterom, možda onda i gubi smisao malo, nemam pojma. Nisam još s ovim drugim, sad sam došao do ove isto tvrđave, ali sam mislio barem da prođem, da ne bi ovde, pošto epizode već treba da budu, jel, do pola sata najviše, da ne budu preduge. Da barem otprilike znam šta radim i gde treba da idem, pa čisto onda da mogu malo da i posavetujem, ovde neprijatelja, najbolje bi bilo možda ovako, vi ćete ako imate problema da ga prođete ili već nešto. Kako su me ovde, da, ja budala, totalno sam ovog drugog. Ne znam zašto sam mislio da neće doći, mislim, u Dark Soulsu te uvek prate kad god agroviš ih. I, da. I čekićao me čovjek, u stvari isekiro me. Isekiro me čovjek. Ej, ovo je druga stvar u Dark Souls, mala nepažnja i ode sve. Kurac. E sad, to je ovo što sam rekao, ako idem sa ovim drugim unapred već da vidim barem otprilike šta se dešava, onda bi kod ovoga
lika i ove epizode, onda što bi pravio za vas, bi gledao da možda isečem neke delove, kao na primjer sad, ako se već vraćam ponovo, poginuo sam, jer što će neminovno da mi se dešava, ko zna koliko puta. Ovdje sam programao da vidim koliko duša mi daje ova jedna, da vidim da li imam dovoljno, jer mislim da sam u ovom trenutku već sakupio dovoljno Titanite shardova. Mislim da imam dva već Titanite sharde i razmišljao sam da odem nazad u Firelink Shrine da poboljšam sekiru. Da odmah iskoristim da već kad mogu da je upgradujem. Pa sam zato gledao jer sam poginuo, sve su mi duše ostale tamo. Da li bih imao dovoljno... Ili što je najcenije, pogrešno sam bio procenio, zato nisam ni otišao. Jer sam mislio da mi treba 1500 duša da upgradujem, a nije, treba... Ja mislim da je nešto 400 ili 500. Ali sam bio ubeđen da mi treba 1500 i onda sam nastavio dalje, rekao neću imati dovoljno. Tako da, ajde baš da vidimo šta vi mislite, šta je bolje, da li da... Jer dugo će trajati, mislim... Pogotovo što Dark Souls ume da budu u nekim predelima kao labirint i tu je neminovno da ćeš da se vrtiš kao budala, Ja sam mislio inicijalno stvarno sve da pokažem, mislim kako idem, da poginem, poginem. Što će trajati, jer to je Dark Souls, mislim... Neminovno je da ti se desi, iako ja već igrao sam i prvi i drugi deo, tako da već sam malo ušao što sa gameplayom i u ovaj gamepad, ono što sam napomenuo, nikad nisam imao gamepad u životu, evo zadnjih 5-6 meseci sada igram, igrao sam prvi i drugi deo ponovo, samo sa padom, jer sam prvi put kad sam igrao Dark Souls 2, u stvari igrao na tastaturi i mišu. I tako sam i prešao i sve, tako sam i PvP igrao i čak sam najzad ono se navikao bio, ušao sam bio u štos i nije mi loše išlo. Međutim svi su, vidim, napisali i komentari i s kim god sam pričao kao da si lud, na tastaturi je najgora moguća varijanta da igraš Dark Souls na tastaturi i mišu. I stvarno ima svojih mana, pogotovo ovo kad hoćeš da izbegavaš nešto. Ti imaš samo četiri pravca sa tastaturom, da li hoćeš u levo, u desno, pravo ili pozadi da se iskotrljaš dok sa ovim padom ti možeš bukvalno bilo koju stranu, mislim 360 stepeni, koliko god podesiš palcem, jel, da li malo u levo ili malo više u ukoso, možeš u tu stranu da izbegneš. Samo ta činjenica pa znači mnogo, pogotovo u Dark Soulsu, jer gde treba da izbjegavaš svakakva sranja. Ovdje sam gledao zmajeve i čuo sam ga u posljednjem trenutku da nešto dolazi i uspeo bio da ne... da postavim shield da me ne zabode. I tako da sam na kraju kupio gamepad. I vežbu, i vežbu, jer sam bio katastrofa, naravno. Zato jer nisam nikad ni igrao na gamepadu. I onda sam prešao keca, pa prešao dvojku na on gamepadu. I onda još uzeo i PvP malo u dvojici, igrao sa ljudima. Ne se sećam, mi se desilo bilo. Ima arena, možeš da se učliniš u onaj... Kako se to kaže, mislim da se učliniš u igri, da postaneš kao... Vidite, stao mi mozak sada. Aj, sjetit ću se. Nije ni bitno, i onda možeš da odeš u arenu i da se tu boriš, da ne moraš da invaduješ nekoga u njegovom svetu, jel? Nego odeš tamo u arenu i tu se sastanete i niko ništa ne gubi faktički, jel? Ne gubiš duše, ne gubiš svoj humanity i tako dalje, nego je bukvalno baš arena za to, za sastajanje i za PvP.
I sjećam se baš na gamepadu, ja jedan dan, jedno dobrih 10 partija za redom dobijem. I oduševim se, rekao, jevote čoveče, znači baš dobro sam se uvežbao, znači kao ide mi do jaja, nevjerovatno bre, kako sam dobar, znaš, 10 partija za redom, čoveče, kidam, ludilo. I krenem naravno dalje, sam u hajpu, jel, strava, vrati, mnogo sam jak. I naletim na nekog lika, 11. partiju, tako nešto. On me otkine me. Ja opet, aj dobro, izgubio sam jedan, nema veze, i uđem opet na tog lika. Narednih jedno, pa skoro 15 partija. Konstantno samo ja i on, niko drugi valjda nije bio trenutno tu. I non stop smo samo ja i on, ne lazili jedan na drugog. Svih pet, on me svaki put me dobio i to me otkinuo me svaki put. I toliko je mu bilo krivo na kraju, to je kad sam tamo neki 15. put, ušli smo ponovo na arenu i on opet vidi da sam ja. I došao do mene, okrenuo mi leđa i stao i kao evo ti, ubi me. Znaš kada neću više da te... Bilo mu je žao više koliko me izmasakrirao. I stao čovjek, okrenuo mi leđa i kao evo ti. Evo ti barem jednom kao, da me ubiješ. Tako da... Ima kad naletiš na pravog čoveka koji zna šta radi. Ima i ta varijanta, ali dobro, sad mi je već stvarno mnogo, mnogo lakše na gamepadu i mogu sad već normalno da igram bez da moram baš da razmišljam ko je ček i gde mi je, ko je dugme, šta mi je deše bilo, ili sad mi je već to sve onako prirodno. Ali dobro, da, ajde da vidimo baš kako mislim, evo sad, samo sad kad snimam glas i ovo sa post komentom, ma vidim i sam koliko sam brbljiv mnogo, jel? Ja ne moram da razmišljam što radim na ekranu, nego mogu onda i da ispričam neku anegdotu do kraja, da ne gubim misao. Ja ovdje sam sad bio opet tražio da vidim da nema nekad čak i sakriju one male luzerne što ti daju Titanite shardove u ovim kutijama ili ovim buradima. I to je to što bi ja ovo sve radio normalno kad igram sam. Ja čak ovdje sada, dok sam igrao i snimao, sam manje više izbjegavao, pa sam razmišljao sve, ajde, znaš, pa snimam, daj da ne blame sa tu previše vremena, trebao bi da nastavim dalje. Iako bi, realno kad igrao sam, stao pa isprobao pa pogledao pa... Jer znam da sam bio, nisam do duše merio vreme, ali ovo sad kad sam počeo s ovim drugim likom, ja mislim jedno 2 sata. 2 sata sam igrao, došao sam do tvrđave ove, do duše poginuo sam kod onoga, nisam uspio da ga pređem prvi put kao s ovim, kod onog bossa prvog. Ali sam proveo 2 sata, pazi zašto mi je ovdje, koliko trebalo, ja sam sve snimao, znači sat vremena nam je trebalo, znači duplo više vremena mi je trebalo za nešto što sam već prošao, ali samo zato što sam opet ono baš gledao i razgledao i da vidim da li ima negdje neki puteljak u daljini, jer obično Dark Souls su naprave, da možeš da vidiš ako imaš negdje nešto skriveno, u daljini neki item da stoji negde i onda znaš da tamo nekako možeš da dođeš pa čisto da ti bude u pozadini negde u glavi. Kao čekaj, blizu sam onoga što sam video, da ga vidimo da li ovde ima neki zid ili tako nešto. Ali onda mora da zastaneš, mora da da uđeš palinu da gledaš oko sebe. Kod ovog lika ovde, pazite, ovo je
Ova bura tu sva puna baruta u stvari, a on baca bombe, one vatrene. A moja sekira je još vatrena sekira, tako da ako zamane sekirom na ovo bura da eksplodirat će ponovo kao malo pre što sam se otkinuo. Bio gore na preminut. Evo sad bliži se kraj ove epizode. Tako da napišite mi, mislim, kako se vama čini, da li bolje da radi sa post komentarom, ili bi više volili da ima taj komentar iz gameplaya, vriska i dreka i strahovi i tako dalje. I s druge strane, da li je bolje da prođem sa ovim drugim karakterom malo unapred, čisto da znam kuda idem i šta radim, da ne bi gušio ovako gledajući, recimo kao sad, 2 minuta kroz rešetke da vidim šta se to tamo nalazi. Pa mi napišite šta vam se čini da je bolja varijanta. Ovu četvrtu epizodu ću isto raditi sad sa post komentom, jer moram. Pa eto, ajde da baš vidite kako će to sve da ispadne. Pa vidimo se sledeći put.